Jako mi je drago što ćemo imati prilike u nastavku programa da govorimo o aktivnostima Studentskog kulturnog centra. Mnogo toga nam fali. Mnogo toga nedostaje od onog što smo imali ranije godine u Nišu. Ono na što smo mi Nišli i bili srećni, to je da leta više nisu bila sumorna, da tokom leta, pa poslednjih 7-8 godina, ali intenzivno 4-5, Niš tokom leta nije bio mrtav grad, šta više, bilo je toliko dešavanja. Sve kulturne institucije u gradu, ustanove kulture, trudile su se da u tih nekoliko meseci ljudima koji ostaju u gradu ili koji su tu, pruže neke sadržaje. Bukvalno se. Značajno mesto u toj priči imaju Studentski kulturni centar od divnih festivala, pa i karnevalske atmosfere koje su znali da naprave na njihovom festivalu kulturno-umetničkih društava i ansambala kroz Niš, da ne govorimo o drugim programima, uvek neke aktuelnosti. E, ovo leto sa koronom je tako nikakvo kakvo jeste i raduje nas da je epidemiološka situacija u Srbiji sada dobra, i da polako neke programske aktivnosti moraju da se vraćaju. To je dobra odluka. Definitivno ono nije vodilo ničemu. Jedan od načina da se borimo protiv toga je da ostanemo onakvi kakvi jesmo. Jeste da neko želi da promeni ovu planetu, neko želi da promeni čovečanstvo, neko želi da promeni nas, ali upravo suživotom sa tom koronom, upravo organizacijom ponovo pozorišnih predstava, druženjem, organizacijom sportskih manifestacija, mi prkosimo nekim željama i ciljevima. E sad kaže Žika, to je areja zavere. Pa ima i toga između ostalo, se ne lažimo. Ne spadam u tu kategoriju koja lako pada na te priče. Zaveli su nas ovi oni, to bi moglo tako da bude. To je delo tih i tih tajnih službi, odručuje savet ne znam koliko, 3300 ili već kako to ide. Dakle, ne spadam u tu kategoriju onih lakovernih, ali definitivno ovoliko slučajnosti u kratkom vremenskom roku za 6-7 meseci, to, boga mi, ni pas s maslom ne bi progutao. Tako da, ima istine u tome, ali eto, upravo životom se borimo protiv nečih želja da ne bude sve to tako, ovako. Drago mi je što ću razgovarati o kulturnim aktivnostima sa Draganom Petković, direktorkom Studentskog kulturnog centra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Ne znam da li delite mišljenje dobrog broja i stručnih šire javnosti oko COVID-19, ali hvala Bogu da epidemiološka situacija dozvoljava da krenemo da radimo. Ja se jako radujem današnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu. To je znak da smo počeli da se viđemo, da se družimo, da razgovaramo o ponovo projektima, idejama i da ih naravno i realizujemo. Bila je izuzetno teška situacija ne samo u našoj zemlji, nego u celom svetu. Studentski kulturni centar kao jedna odgovorna institucija koja pre svega i mora da pokaže i društvenu odgovornost, a s druge strane i svi mladi ljudi u Studentskom kulturnom centru su iskazali jednu ozbiljnu ličnu odgovornost. Primenili smo sve mere bezbednosti, ali mi nismo prestali sa radom. Meni je izuzetno drago da su studenti ostali u okviru naše institucije, da smo se družili putem weba, odnosno platformi, Zoom platformu smo koristili maksimalno, Facebook, koristili smo Instagram, ali su naši studenti bili sve vreme aktivni. Psihološko savjetovalište moram odmah da pomenem. To su divni mladi studenti koji su sve vreme korone, čak do sredine juna, bili aktivni putem društvenih mreža, koristići svoj Skype nalog, davali su besplatne savete, stručnu pomoć i pomagali svim onim mladim ljudima kojima je pomoć bila neophodna, njihova podrška. I nekako smo svi zajedno premošćavali taj najteži period. A ono što je posebno značajno za Studentski kulturni centar jeste da to nemilo zatvaranje i čuvanje zdravlja svih nas je dovelo do toga da smo bili izuzetno kreativni, plodni i da imamo veliki broj projekata i ideja koje ćemo tek realizovati. Tako da mi je posebno drago što danas pričamo o tome i što se otvaramo postepeno. Uvidjeli smo da i ovaj online način rada jeste drugačiji, ali izuzetno koristan. Ali se isto tako radujem povratku na scenu i otvaranju dvorišta univerziteta u Nišu, otvaranje nekih drugih scena, pa ajmo malo da pričamo i o tome. I da, koliko je samo programski sadržaj bilo, pa dobro i tokom leta, ali posebno je bio plodonosan septembar, oktobar mesec u tom dvorištu Banovine i pozorišne predstave, i koncerti, i performansi, i...
Nećemo pričati sa tugom o tome, zato što nećemo, ovo je trebalo da bude možda jedna od najuspešnijih godina Studentskog kulturnog centra. Brojne koncerte smo otkazali, festivale odložili, odnosno Urban Fest, festival akademskih pozorišta je odrađeno online, ali to naravno nije kao što je prethodnih godina naša publika navikla. Brojne projekte smo odložili, ali znate kako, ja se nadam da ćemo već u sledećoj godini biti još mnogo bolji, da će naše ulice okupljati ne samo Nišlije, nego brojne turiste i da ćemo svi uživati u brojnim kulturnim dešavanjima. Evo, eksperiment je uspeo sa Nišvilom. Jeste, to nije bilo onako masovno, ali ipak se nešto desilo onako kako je. Šta nam vi spremate u onom predivnom dvorištu Banovine? Za sada ne možemo. Da, tako se kaže. Tako, dvorište univerziteta u Nišu, ali je popularno nazvana Banovina. Naravno, Nišlije prepoznaju taj prostor kao značajni kulturni prostor. Okupljamo mlade ljude trenutno u okviru naših sekcija. Odnosno, naše probe smo počeli da realizujemo u dvorištu, jer drugačije ne možemo. Prvo smo uradili ankete i na moje lično zadovoljstvo veliki broj studenata, pa čak i onih najmlađih članova u folklornom društvu se javilo, vratilo. Tako da dvorište trenutno koristimo za pripreme, probe, obnove rada, jer mi smo zastali sa našim programskim aktivnostima do tadašnjim u martu. Ipak, online nastava ne može da zameni uživo rad profesora sa studentima. I počinjemo polako da obnavljamo repertoare i da, eto, realizujemo, ja se nadam, do kraja godine i neke predstave, odnosno neke male koncerte. I potrudit ćemo se festival folklora, od njega nismo odustali. Čekamo malo bolju situaciju, zato što smo kontaktirali sve naše prijatelje iz celog sveta. Imamo ih zaista dosta. Oni su nam poslali svoje video materijale, svoje video poruke, kao što smo i mi učestvovali na njihovim online festivalima folklora. Tako ćemo mi sada prikupiti sve te, su tu ljubavi, sve te različite igre iz celog sveta i ja se nadam da ćemo do kraja godine uspeti da prikažemo Nišlijama, možda na jednom led ekranu u centru grada, naravno primenjujući sve epidemiološke mere. A ono što moram prvo da najavim, usudili smo se da realizujemo jednu predstavu, odnosno Akademsko pozorište obeležava ove godine 60 godina rada, to je izuzetno značajna godina za nas. Pripremali smo jedan obeležavanje ovako značajnog jubileja na jedan poseban način, to nije baš moguće u ovoj situaciji, ali predstavu koju smo pripremali tokom cele godine realizovat ćemo 29. septembra u Narodnom pozorištu. Ja se zahvaljujem kompletnom kolektivu Narodnog pozorišta. Kako smo se mi obradovali što ćemo igrati predstavu, tako su nas i oni prihvatili. I predstava Tajna stare vodenice, jedna ozbiljna produkcija za Studentski kulturni centar, koja i priliči naravno ovakvom jubileju, će biti izvedena 29. septembra u 20 časova. Međutim, moram da kažem Nišlijama da moramo da poštujemo mere i da je manji broj ljudi dozvoljen u prostorijama Narodnog pozorišta, ali upravo zbog toga mi ćemo se potruditi da sada, naravno, predstavimo Tajnu stare vodenice, da odigramo premijeru, pozovemo 30-ak saradnika, jer mladi glumci sada žele da predstave svoj rad, vrlo su ozbiljno pripremali prethodnih meseci starijim glumcima. Ali ćemo zato organizovati, ja se nadam, više puta igranja upravo ove predstave u Narodnom pozorištu, Lutkarskom pozorištu, jer ipak sada počinje da bude hladno u dvorištu univerziteta u Nišu i nisu uslovi adekvatni, ali na nekim drugim scenama da predstavimo publici, svim onim ljubiteljima Akademskog pozorišta, šta smo to radili, jer moram da pomenem, Tajna stare vodenice je ozbiljan projekat, rađen po tekstu Miloša Petkovića, niškog pisca. Uključila se Petra Nešić, Miloš Cvetković, Aleksandar Mihajlović, koji potpisuje i režiju zajedno sa Milošem Cvetkovićem ove predstave. Okupili smo 12 naših glumaca Akademskog pozorišta, neke najmlađe članove koji do sada nisu stali uopšte na scenu Akademskog pozorišta, a čak i one najiskusnije. I predstavljamo komediju koja je nastala kao plod adaptacije teksta Miloša Petkovića po istoimenom romanu Tajna stare vodenice, koja je zapravo jedan thriller horror gde se likovi svetske književnosti, izmišljeni likovi, ali i neke stvarne ličnosti iz naše prošlosti bore protiv zla u svetu. Tako da se svi radujemo toj vrlo ozbiljnoj produkciji i sigurna sam da će se publika obradovati. Ovo su naši skromni počeci. Ja se nadam da ćemo, evo i pozivam publiku, da poštujemo sve mere. Bezbednosno zdravlje svih nas je najvažnije. Ali opet moramo da zaigramo, moramo da se okupimo. Umetnost hrani dušu,
naši mladi intelektualci moraju svoje znanja da predstave putem webinara koje smo radili u saradnji sa Fakultetom umetnosti. Pokazali smo da umetnost nema granica i da smo mi pozvali naše saradnike iz celog sveta, ali našim studentima su se obratili i neki naši, naravno, istaknuti umetnici, profesori, pa čak smo imali priliku da razgovaramo i sa Nemanjom Radulović, sa Ksenijom Milošević, sa našim glumcima, izvođačima, muzičarima u samom Nišu. Razmenili smo iskustva, razmenili znanja i, da vam kažem, pripremili neke ozbiljne projekte koje ćemo pripremiti, aplicirati, naravno, ka nekim evropskim fondovima. Ja se nadam da nas čeka mnogo bolja budućnost u narednim godinama. Eto. Vidi se, kaže, to ushićenje, tu radost, ne može čovjek da sakrije. Samo sam pažljivo slušao direktorku u izlaganju, ali vidi se da vam je zaista trebalo ovako nešto. Miloš Petković, inače, sutra će biti naš gost. Pričat će nam o superherojima. Nešto novo što je on osmislio. Vidjet ćete već ta sutra. A kada govorimo o pozorištu, jeste, treba pratiti, ispoštovati svu proceduru i već sutra će Niši imati prilike da na sceni Narodnog pozorišta vide predstavu Nebojše Romčevića Vlast i opozicija u režiji Ergona Savina i obavezne su zaštitne maske, to da se zna, manji broj karata i ispoštujte te ljude koji će vam odrediti mesto gde ćete da sednete. Neophodna je ta distanca. Dakle, sutra Vlast i opozicija, ovaj predstava Nebojše Romčevića u režiji Ergona Savina na sceni Narodnog pozorišta. Od 20.30 počinje predstava. Nedostaju folklori, Dragana. E, ali, dobro bi mi reklamu napravio pobednik slagalice. Pobednik slagalice, Nikola Mihajlović. Nikola Mihajlović je rekao usred slagalice naš Nišlija iz ponos Niša. O, još mu se radujemo onoj briljantnoj... Iz Studijsko-kulturnog centra. Tako je. Da, u svom izlaganju je pomenuo sve svoje prijatelje iz Akademsko-folklornog društva ORO. I mi mu se zahvaljujemo, čestitam ovako javno, izuzetno nas je učinio ponosnim, ali mi smo to znali ne samo kada je Nikola u pitanju, zaista naši folklorci su intelektualci, ljudi širokih shvatanja, vrlo obrazovani, vrlo često govore više jezika jer imaju prilike da koriste jezike tokom svojih turneja i putovanja širom sveta i ja se nadam da ćemo imati prilike i dalje da putujemo i da predstavljamo našu zemlju, folklornu tradiciju. Ono što jeste značajno za... Ali jeste, izvini, Dragan, jeste napravio reklamu, najgledanije televizijski format, u slagalici ti pomeneš ovaj studentski kulturni centar i usput osvojiš slagalicu. Uj, kako nas je. Da, to je zaista bio sladak trenutak. Biće Nikola gost, Bože zdravlje, u našem programu. Ja se nadam, zaista. Kažem, vola bih da završim rečenicu, da kažem da je Akademsko-folklorno društvo ORO imalo priliku da dobije jedan projekat prekograničnu saradnju da realizuje sa partnerima iz Bugarske. Tako da je ovaj period, praktično, eto da kažemo, zatvaranja ili promene naših programskih aktivnosti doprineo tome da mi zaista ozbiljno realizujemo aktivnosti po pitanju projekta interpretacije balkanskog folklornog nasleđa. Tako da realizovane aktivnosti, odnosno materijal publikacije koje smo pripremali, kompletno istraživanje koje je rađeno u prethodnim mesecima, bit će prikazano, na se nadam, već početkom sledeće godine. Mi planiramo jedan okrugli sto kada bi trebalo partneri iz Bugarske da nam dođu krajem oktobra, da razmenimo naše iskustva i predstavimo srpsku folklornu tradiciju, ali takođe i folklornu tradiciju naše bliske Bugarske, da pričamo o tom bogatom, sličnom, ali različitom kulturnom nasleđu. A sve ostale aktivnosti, a planirali smo brojne koncerte, putovanja, druženja, ne znam da li ćemo na taj način realizovati, ali sam sasvim sigurna da ćemo se potruditi makar putem dostupnih platformi da prikažemo i predstavimo sve ono što je Akademski folklorni ansambl ORO radio prethodnih 60 godina. Moram da pozdravim moje kolege iz Studentskog kulturnog centra i da im se zahvalim zato što tokom vanrednog stanja nisu odustali sa svojim radom. Iako smo primenjivali, naravno, mere i preporuke i Vlade Republike Srbije i Kriznog štaba grada Niša,
i ja sam uputila zaposlene na rad od kuće, ali su oni svoje vreme iskoristili tako da su sve svoje arhive iz prethodnih godina, pa čak i kolege koje su radile u Studentskom kulturnom centru, otvorili smo sve ormane i sve fotografije, albume, videomaterijale, kasete. Sve smo pripremili i uradit ćemo jedan značajan projekat, digitalizovat ćemo kompletan materijal, napraviti jednu virtualnu biblioteku i eto, ovaj trenutak je možda zastali smo u nekim programskim aktivnostima, ali ostavit ćemo budućnosti, odnosno budućim mladim naraštajima nešto jako značajno. E, Dragan, ima nečeg dobrog. Većina je to radila, otprilike. Nismo mogli to. Ajde, sredili smo arhive u kući. Sredili smo biblioteke, prelistali ploče, sistematizovali nešto, napravili neki red. Najbitnije od svega da smo se oslobodili straha. Sećamo se kako su nas plašili korona. Meni je jako žao što znam ljude koji danas strahuju od korone. Strahuju ljudi izađu na ulicu, bez maske. Strahuju ljudi... Dakle, oslobodili smo se tog straha. Jeste da je zaraza, jeste sve to, ali, brate, mili... Pa u jednom trenutku smo zatvarali parkove zaštitnim trakama, da ljudi se ne okupljaju, parkove se ne druže. Ne znam da li je to bilo neophodno. Pokazat će vreme. Ja, naravno, imam svoje mišljenje koje... Teško da možda se sakrije, ali između ostalo zatvarani parkovi, oslobodili smo se straha, normalno nećemo da izazivamo sudbinu, ali jednostavno živjet ćemo i raditi onako kakva je situacija, epidemiološka, naravno. U ovom trenutku zaista mislim da smo preživeli najteži period na najbolji način, kako su naravno naši stručnjaci procenili, svi smo ispoštovali. Niš je zaista bio disciplinovan grad i Nišlije su pokazale jednu zaista vrhunsku društvenu odgovornost. Tako je. I mnogo mi je drago što smo ponovo ovde i što je, ja se nadam, to prošlost i da ćemo raditi. Moramo se okupljati. Pozivam studente, čestitam im početak akademske godine koja kreće već u sledećoj nedelji. Nadam se da će semestri koji kreću naravno kombinovano ipak uskoro zaživeti kao nekada, da svi studenti budu u učionicama. Ali ja se nadam da svi naši studenti će ostvariti vrhunske rezultate, postići svoja neophodna znanja, a pozivam ih da nam se priključe i da početkom oktobra isprate na našim društvenim mrežama kad će biti pozivi za audicije. Mi ćemo raditi da li u našim salama, da li u dvorištu ili putem naših društvenih mreža, ali sve te ideje koje oni imaju mi moramo da realizujemo jer prosto ne smemo da zatvorimo vrata našem intelektualnom razvoju, našoj kreativnosti i s tim u vezi Studentski kulturni centar je zajedno sa SICOM, odnosno Studentskim informacijanim centrom, pripremio jedan studentski časopis Pressing. Objavit ćemo konkurs za pisanje najboljih literarnih radova, Studentsko pero. Pozivam studente da proprate konkurs, da se prijave. Želimo da objavimo njihove prve knjige, da imaju prva izdanja upravo od Studentskog kulturnog centra kao značajne izdavačke kuće i da podstaknemo mlade ljude, naravno, na dalji razvoj. Hvala, Dragana. Hvala vama. To izlaganje. I drago mi je da ponovo pričamo o svim tim stvarima. I kažemo, čestitamo Nišlijama. Da, vrlo visok nivo odgovornosti su pokazali i uglavnom se pridržavaju svih mera. E sad, što se tiče naše mladeži, to je jedan apsurd, ali sam Bog nas čuva i zdrava smo mi nacija. E, pričamo o poštovanju, ja ću i sada da kažem, ako idete na veliku pijacu i ako su gužve, iako nije moranje, stavite, ako spadate u kategoriju starih, stavite zaštitne maske jer se to ne nosi, a rizik postoji, upravo tamo rizik postoji. Dakle, ako već preporučuju, a idete na pijacu, gužve, stavite zaštitne maske kao što stavite kada ste u supermarketu, a našu mladež, Bog čuva svaki noć i hiljade mladih, što kaže, grle se, ljube se, dolaze kući sa familijom i na kraju stanje povoljno. Ili smo zdravi, ili da ne prizivamo loše vesti, ali to je malo apsurdna situacija, ovamo ograničavamo, pravimo distancu, uvešak, ono, veselo mladina. Ko će mladost da zaustavi? Ni korona ne može. Ja znam da jesu naši mladi, eto, iskustvo iz Studentskog kulturnog centra pokazalo je da su poštovali sve mere. Naravno da mladi vole da se druže, vole da treniraju, da se bave sportom, da koriste otvoren prostor, ali se nadam da su i njihovi imuniteti dovoljno jaki da se izbore sa ovako značajnim jakim virusom za celu naciju. I da, kad govorimo, stiglo jedno saopštenje, govorit ćemo o humanitarnoj akciji, podeli paketa, i ovdje kaže Dušica Davidović, zamenica gradonačelnice Niša, resorno zadužena za socijalnu zaštitu. E, tu Dušicu sam u trenutku kada je bila pandemija na vrhuncu,
kada je trebalo naći dobrovoljce, ta Dušica je bila dobrovoljac. Viđao sam i ovde Obilićev venac, Dušanova ulica, zajedno sa mladima išla je od stana do stana i dostavljala našim najstarijim sugrađanima namirnice. Svaka čast, govorimo o vremenu kad nismo znali koliko je opasan COVID, kad smo svi smatrali da je mnogo opasniji nego što jeste, ne kažem da nije opasan, ali sad smo malo drugačije gledamo. Dakle, u to vreme ona je bila dobrovoljac i radila i tu smo mi prolazimo kroz tu ulicu Ljug Bogdanovu do grada i tu sam ja viđao Dušicu kako sraći u ideju, kako odlazi i eto, sada je na toj funkciji. Ona zajedno sa Sanjom Stojanović, sa sekretarkom Crvenog krsta Niš i u saradnji sa opštinom Palilula, Bojanom Jovi, zamjenicom predsjednika Skupštine opštine i članovima opštinskog veća, Jovicom Ralićem i Sašom Useinovićem, resorno zaduženim za socijalnu politiku, podelit će socijalne pakete koje je donirao OEBS, grad Niš i organizacija Crvenog krsta jednočlanim staračkim domaćinstvima na Paliluli. Dakle, kreće podala paketa samačkim jednočlanim staračkim domaćinstvima na Paliluli. Danas će biti održana preskonferencija i bit će reči o tome, a danas će 6 meseci posle smrti zbog korone biti održana komemoracija u Niškom kulturnom centru. Jao, kada krenemo, ono, staneti klendla u grlu, Milan MM Tours, Milan Andrejić, još uvek nam je u pameti i to je bio jedan šok, ono, šok kada se pročula ta vest. Odmah potom usledio je šok sa legendarnim hirurgom Lazićem i mnogi ljudi su nestali u toj epidemiji. E sad, direktno, indirektno, hronični bolesnici, ovako, onako, da nije bilo COVID-a, oni bi i danas bili tu gde su bili pre korone. Danas komemoracija, 6 meseci, pošto nije bilo epidemiološke uslova da se održi, bit će održana danas u 12 sati u Niškom kulturnom centru. Broj prisutnik zbog epidemiološke situacije bit će ograničen, ali je lepo to od opštine Palilula što je organizovali, što će se desiti. Ostanite sa nama, imat ćemo vremena tamo da vidimo imali neke nove vesti, sada reklame.